bitku! Šta je to?輝いた星に今元気もらった冷たい風も心地いいね背中を押されてく世界を変えてみせる前を見ればピンチはチャンスに変わる心が刻み出した未来への迷いを翼に変えたら誰も届かないあの星になる Shining like a star Nedostatak osjećanja. Pogledaj je. Šta je to? Japanska rotkova. Kako se usuđuje da se ponaša kao obična domaćica? Neće valjda da izigrava neku piljarku? Bilo bi zanimljivije da imitira Fuvušu. A zašto baš ovo? Polako. Smiri se. Odavno nisam probala nešto ovako. Ako budem nervozna, neću uspeti. Tako je. Ovo je gazni nož. Zašto razmišljam o neuspehu? Broj 61. Mogami Kyoko. Napravit ću ružu od rotkve. A? O, seče u jednom potezu. Ovu tehniku da se listuri ne slome dok se sve ne iseče znaju samo profesionalni kuvari. Tačno tako. Niko to ne zna. Ali ja sam od malena prolivala znoj da bih naučila da radim ovakve stvari do savršenstva. Ali ne zato da bih postala kuvarica. Već zato što nisam htjela da budem teret Shotarovim roditeljima koji su preuzeli brigu o meni. Kyoko je dokazala da je dobra kao mala konobarica hotela. Zaista sam ponosna na nju. To dete je odlično, iako nema dlake na jeziku. Može da iseče rotku kao profesionalni kuvar. Izvinjavam se. Nisam htjela da izgleda kao božur. Odlično, ovo ti je divno. Ovo je stvarno rad pravog umetnika. Da, ovo je bilo najzanimljivije do sada. Svaka ti čast. Da li je moguće da sam ostavila dobar utisak na predsjednika kompanije? Da! Ne mogu da verujem! Ono što sam naučila od Shotarovih je ispalo tako korisno u ovoj situaciji. Želela sam da se dopadnem Shotarovim roditeljima, tako da sam davala sve od sebe da naučim ovakve stvari. Zaista sam bila glupovo dete. Ali dobro, sad sam im zahvalna na svemu. Osim toga... Audicija? Da, kandidati treba da pokažu svoje talente. Zato bih želela da vas zamolim... Gazda, mislila sam da će da me odbije. Bila sam uverena da Gazda neće shvatiti moju želju da uspem u show biznisu i postanem slavna.
Ali ipak mi je pozajmio najvredniju stvar koju posjeduje. Zahvaljujući ovom nožu, moje samopouzdanje se vratilo. Evo me, tu sam! Sad mi ništa neće zaustaviti! Ama baš ništa! Eto, ispade da je hrabrost najpotrebnija da bi se prokrčio put do slave. Ne očekuj da tamo pobediš samo zato što imaš petlju. Šta ćeš sad, curugarene? Uspela sam iz prvog pokušaja! Uz ovakvu energiju spremna sam da stignem do vrha! Svako ko je izabrao odsek za pevanje, neka pođe ovamo. Ostali idite tamo. Čekaj malo. Šta? Tvoja seča rotkvice je bio sjajan nastup. To je bilo tako iznenadno da će se svi sećati tog trenutka. Ne budi ljubomorna! Ma ko je ljubomoran? Nemoj pogrešno da me shvatiš. Jasno je da si izdveš od ostalih kandidata, pa si čak privukla i pažnju predsjednika. Ali to je zato što uopšte ne pripadaš ovde. Drugim rečima, ti si nešto što se ovde retko viđa. Nilski konj! Nilski konj! Predviđam šta će ti se desiti. I ja ću proći audiciju sa najboljom mogućom ocenom, a ti ćeš da budeš ta koja će da padne prva. Tako je. Pored tebe moj talenat dolazi do izražaja. Kako se samo usuđuje! Slušajte me pažljivo. Sada ćemo da uradimo jedan mali test. Kad budete čuli glas s ovog telefona, odreagujte na njega najprirodnije što možete. Samo budite prirodni. Šta joj znači to da će pored mene njen talenat da dođe do izražaja? Kakav je sad ovo razmeštaj stolica? Nisi znala za ovo? Audicija zapravo tek sad počinje. Pripremi se. Onda, Čini ko mi će se da prvi? test Izvolite. menjaju svake godine. Predsjednik lično osmišljava nove zadatke. Zaista tako misliš? Ako ne pridobiješ predsjednikovu pažnju tokom ovih testova, sigurno će te eliminisati. Zbog ovoga je prolaznost na audicijama mala. Hvala ti! Naravno, važi! Nadam se da će da ostane raspoložen dok ne stigne do nje. Ima sreće da je pridobila pažnju predsjednika. Ako uspe da prođe i ovaj deo... Sljedeći kandidat. Da? Izraz lica joj se promenio. Srećna sam. Suze, kako je strastveno odglumila reakciju za tako kratko vreme. Predsjedniče, ova devojka je neverovatna. Pa, ti si sljedeća. Molim te. Tvoja reakcija ne mora da bude baš toliko dobra kao Kotonamina. Bio sam lud. Pokušavao sam da izlazim sa drugim devojkama, ali mi nije išlo. Sve su mi govorile kako ne mogu da budu sa tako tvrdoglavom, sebičnom i arogantnom osobom poput mene. Tvrdoglav, sebičan i arogantan. To su tri osobine koje krase Šotara. Tada sam najzad shvatio koliko si me ti zaista volela. Ti si bila jedina za mene od samog početka. Znam da sam sebičan. Izvini. Ali... možemo li ponovo da budemo zajedno? Ovo je neverovatno preteća reakcija. Počnemo iz početka.
Drago mi je. Nadala sam se da ćeš konačno da mi se vratiš. O, tako je. Ma kakvi. Kad bi jedno jednostavno izvini moglo da reši sve, pakao ne bi postojao! Izvinjavam se. Polomila sam telefon. Nema me. Vidiš da si pala. Zar ti nisam rekla da će tako da bude? Ne verujem da sam pala zbog toga što si ti bolja od mene. Pa dobro, zašto si onda pala? Pa zato... Strašno! Moram da požurim na drugi deo testa? Onda, mislim da se više nećemo videti. Prijetan dan! Uopšte ne shvatam. Zbog čega nisam prošla? Očekivao sam da ćeš da se pojaviš. Objasnite mu! Nije samo predsjednik kompanije razmatrao tvoj nastup, već i Matsushima, direktor odseka za glumu. Znači, sve je to zbog toga što sam polomila telefon? Ne, nema veze s tim. Tebi toliko nedostaje onoga što bi svaka slavna ličnost trebalo da nosi u sebi. Ne? Reci mi, šta je tvoja prva pomisao kad čuješ reč ljubav? Uvod u uništenje! Šta? Slušaj me dobro. Ne možeš da budeš slavna ličnost samo da bi zadovoljila svoje potrebe. Oni koji misle da uspeh zavisi samo od njih su Novajlije. Reči našeg predsjednika su sledeće. Ako hoćeš da budeš profesionalac, nikada ne zaboravljaj na ljubav prema svojoj publici i na potrebu da budeš voljena. Voli svoju publiku. Tako da, kad je reč o prvom testu s reakcijama... Sposobnost da voliš druge. I da budeš voljen. Kjokice, pred mušterije treba da izađeš uvek nasmejana, ma šta da se desilo. Naš posao zavisi od toga koliko se mušterije dobro osjećaju dok su ovde i od toga da li žele da nas posete ponovo. Treba da se potrudiš da tvoje mušterije zavole ovaj hotel. Takođe, ako želiš da te mušterije zavole, ne smeš nikada da zaboraviš svoju ljubav prema njima. Upamti to. Show biznis je ista stvar. Razumeš šta hoću da ti kažem? Gospodine Savara, Reci. mislim da sam razumela. Očekivao sam da ćeš burnije da reaguješ. Mislim da bi mogla da probaš ponovo. Kaži mi, molim te, šta se dogodilo s tvojim samopouzdanjem? Kad nekog volimo, nikad ne znamo da li će ta osoba da nam uzvrati ljubav. Nikad se nije ljutila ma šta ja govorio. Oduvek je pomagala mojima u hotelu. Nikad je ne bih ni izabrao da je bilo drugačije. Kako je moguće da voliš toliko ljudi odjednom, a nikad ih nisi ni upoznao? Ali, ako si se prijavila na audiciju za talente, treba da želiš da te publika primeti i zavoli. Tako je nekad bilo. Moja čežnja da budem voljena je sasvim isparila. Moja želja da me neko voli odavno je...
čoveče. Uopšte ne shvatam kako ta devojka razmišlja. Čim si se ti tako udobno smestio, to znači da su rezultati audicije spremni, zar ne? Marija? Ja sam. Hej, šta se dogodilo sa brojem 61? Čiko? Pitam se, da li je u redu da pustimo tu devojku tek tako? Kyoko nam je baš tužna. Nešto se dogodilo s Kyoko? Pa tako nekako. Ajde, pa recite nam. Živo nas zanima. Ništa posebno. Samo je naletela na prepreku. To se svakome dogodi nekad. Ni Kyoko nije izuzetak. Zar vi, momci, niste došli ovamo da se opustite uz piće? Ha, jesmo li? Kad nam gazda servira jelo, zaboravimo probleme istog momenta. A i onako smo zaboravni. I u hotelu i u Darumaji. Možda nikad nisam s ljubavlju usluživala mušterije. Nikad potpuno iskreno. To je zato što sam iskreno želela da budem samo sa Šotarom. Tako je. Kad sam se trudila za nekog... Uvek je to bilo samo za ovog obraženka. Kako me nervira! Prestani da se smeješ, ti nezahvalni stvore! Zbog tebe sam... izgubila najvredniju stvar koju ljudsko biće može da posjeduje. Mislim da je voleti nekoga totalno bezvredno. Što više želiš da budeš voljen, više ćeš da patiš u životu. Šta? Ne mogu da prestanem. Tebi toliko nedostaje onoga što svako treba da nosi u sebi. Tako je biti slavna ličnost. Ne, biti ljudsko biće. Te noći plakala sam dugo, kako odavno nisam. Iz besa, patnje i tuge. Plakala sam kao malo dete. Koga poštuješ? Ljude koji su te odgajali i nisu te napustili. Ljude koji su bili spremni da ti ponude udobnost toplog kreveta. Hobi? Razgledanje kozmetike? Talenat? Mogu svašta da iseckam na kocke, listiće ili kriške. Zaista je potpuno drugačija od svih koje sam sreo. Živo me zanima kako bi se snašla na televiziji. Ali, omiljena reč, osveta. Mržnja koja bi bila zadovoljena samo smrću protivnika. Nosit će to u sebi, verovatno gde god se pojavi. Hoćemo li tek tako da je odbacimo? Osjećam da bi mogla da postane zvezda. Halo? Jutro. Zaista je prošlo mnogo vremena od kako sam plakala ovako. Kad sam bila dete, plakala sam često. Jer sam očekivala da će neko da se pojavi i spase me. Ali realnost je... Tako je! Kunov kamen!
otkad znam za sebe. Ovaj mali magični kamen je ispirao moju tugu i bol. Oduvek je bio moje tajno blago. Razmislit ću o svemu kad budem mogla ponovo da se nasmejem. Ideš da tražiš neki drugi posao? Tako je. Osim toga, mislim da nije u redu da živim ovde na vaš račun. Pa čekaj, nisi valjda odustala od sna da postaneš slavna? Mislim da ne pripadam tom svetu. Juče su mi to i dokazali. Znači da odustaješ. Podario sam ti svoj cenjeni nož jer sam mislio da si ozbiljnija. Gazda. Kyoko, mislio sam da si upornija. Onda, predsjedniče. Tako je. Diskvalifikovao sam je. Ali se prvi put osjećam kao da sam pogrešio u proceni. Zaista tako mislite? Ali to bi značilo da treba da menjamo jučerašnje rezultate. Pusti to. Mene zanima njena jedinstvena ličnost. Ako je budemo pravilno usmeravali, mogla bi da stigne do samog vrha. Tako je, predsjedniče. Međutim, tačno je da toj devojci nedostaje nešto veoma bitno. Da. Zato smatram da mora da dođe ponovo svojom voljom. Ovoga puta sa zrelijim razmišljanjem. A potom možemo i mi da reagujemo. Ne brinite za to. Ona je oličenje. Tako je. Devojka koju sam upoznao nije neko ko bi posustao posle prve prepreke. Moraš da dođeš ovde još jednom i pokažeš se.まだ諦めて